Više od 100 škola dobilo je juče dojavu o postavljenim bombama. Od kada je počeo rat u Ukrajini, ovo se već dešavalo, a učenici su zbog bezbednosti morali da budu evakuisani. Policija je pregledala obrazovne ustanove za koje je stigla pretnja. Do kraja školske godine ostalo je nešto više od mesec dana. Da li Ministarstvo prosvete razmišlja o potpunom prelasku na online nastavu kako deca ne bi gubila časove ili će školska godina možda biti i produžena? Gost jutra, resorni ministar Branko Ružić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hajde da krenemo od toga da još uvek nisu sve škole pregledane. Roditeljima učenika tri beogradske gimnazije, vi ćete me ispraviti ukoliko sam pogrešila, stigla je poruka da prostorije škole nisu pregledane i da će učenici drugog i četvrtog razreda nastavu pratiti na daljinu. Koliko je takvih škola? Dakle, ono što je najvažnije, na svu sreću, u 95% slučaja, dakle u 100% slučaja pregledanih škola, radi se o lažnim dojavama i mislim da je to ono što je najvažnije sa aspekta bezbednosti dece. Dakle, mi sa tim stvarima prosto nismo u poziciji da se igramo ni kao država, ni kao ministarstvo, ni kao vlada Republike Srbije. Mislim da Ministarstvo unutrašnjih poslova i nadležna službe zaista rade svoj posao fenomenalno. Čija je ovo ideja, o čemu se tu zaista radi, ja ne znam, ali je tragedija da su žrtve u stvari naši najmlađi, dakle budućnost ove zemlje. Imali smo situaciju krajem aprila meseca da su srednje škole bile na udaru, krajem prošle nedelje studentski domovi, juče 97 osnovnih škola i nekoliko srednjih škola. Očigledno je da je želja da se izazove panika, da se vodi neka vrsta psihološkog rata, da se rade neke subverzivne delatnosti, jer protiv diverzivnih ekipa objektivno nema toliko i očigledno se ide na iznurivanje svih resursa, ali ono što je sigurno, to je da moramo da se izborimo i sa ovim izazovom. Dakle, ukoliko smo uspeli da se borimo i izborimo sa koronom i da ne ugrozimo obrazovno-vaspitni proces, siguran sam da možemo i sa ovom pošašću da se na neki način izborimo, ali prosto ne mogu da sagledam koji je to monstrum koji može na takav način da se bori za neke njemu verovatno legitimne političke ciljeve. Dugo sam u politici, ja vidim da se ovde radi o politici, ali deca ne smiju biti meta tih političkih ciljeva i mislim da je to sramno i važno da bezbednosne službe rade svoj posao i da što pre oni koji izazivaju opštu opasnost, prete terorizmom, budu procesuirani, sankcionisani i nadležna tužilaštva rade na tome. Što se tiče modela nastave, to ste pitali, naravno da ćemo se prilagođavati. U takvoj smo situaciji, tamo gde je situacija bezbedna, deca će ići na pohađajuću nastavu neposredno, tamo gde još uvek nisu pregledane sve škole ili objekti, bit će blagovremeno obaveštovani roditelji od strane odeljenskih starešina ili razrednih starešina, da će se nastava obavljati na daljinu. Najvažnije je da ovu godinu, kao i prethodne dve, privedemo kraju na regularan način. Na koji način će biti nadoknađivano? Dakle, ovaj jučerašnji dan neće... Upravo to, ima izgubljenih časova, da. Ovaj jučerašnji dan neće, dakle, izazvati da se uvede rad na subota, ali je svakako potrebno da se nadoknade bilo sažimanjem gradiva, bilo produženjem nastave ili na neki drugi način. Tu autonomiju svakako imaju direktori koji taj model mogu da opredele u skladu sa, naravno, dozvolom školskih uprava. Sam sistem kao sistem funkcioniše pre svega zahvaljujući i predanosti, iskustvu svih onih koji su uključeni u taj sistem, a zaista se radi o veoma velikom sistemu, funkcioniše u svim, da kažem, stanjima, pa i u ovakvim vanrednim. To smo pokazali najbolje u prethodnim godinama po pitanju korone. Mislim da je ovo nešto što je nečuveno. Ovde nisu na udaru samo... Nije samo obrazovni sistem. Ovo su zaista vanredne okolnosti. Ali mislim da kada se udari na obrazovni sistem, kada se udari na naše najmlađe, na budućnost ove države, zaista treba staviti prst na čelo i videti šta nam je činiti. I odmah po dojavi, pretpostavljam, profesor i direktor decu evakuišu. Postoje jasni protokoli, dakle, osnovna procedura je da direktori kao organi rukovođenja prijave to Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova šalje svoje ekipe na teren. Odmah nakon toga se deca evakuišu, uglavnom su u dvorištima. Mislim da je važno da
da i deca shvate da ovo nije igra. Ovo je takođe na neki način psihološki rat i sa njima. Njihov dnevni režim pohađanja nastave, sada se zaključuju ocene, treba da odgovaraju određene predmete. Dakle, te stvari su prosto, rekao bih, nedopustive. Mislim da ćemo ih rešiti. Pokazali smo da je i nastava na daljinu svakako moguće u ovom prethodnom periodu, tako da u onim okolnostima kada to bude potrebno, već smo imali situaciju i juče, imat ćemo i danas, nadam se da će ovo što pre da prestane, mi ćemo primenjivati taj model i privesti, naravno, školsku godinu kraju u okolnostima u kojima se nalazimo. Dakle, za nas je očigledno sve moguće i ništa nije novo. Da. Bliži se polaganje prijemnih ispita, o tome svakako pričam uvek u ovom periodu. Koliko ima mesta u srednjim školama, koliko na fakultetima? Ima li dovoljno mesta? Naravno da ima dovoljno mesta. Što se tiče fakulteta ove godine, ove nedelje ili sledeće nedelje će biti na sednici vlade utvrđene kvote za fakultete. Što se tiče srednjih škola, radi se o nekih 75.000 mesta, oko 56.000 mesta za srednje stručno obrazovanje, oko 18.500 mesta za gimnazije. Završni ispiti osmaka će biti 27. 28. 29. juna, 25. i 26. marta su bili probni završni ispiti koji predstavljaju jednu vernu simulaciju tog završnog ispita gde se osmaci upoznaju prosto sa procedurama, sa svim onim koracima kako to teče. Kakvi su rezultati? Jesu li ispod očekivanog ili u razmjerama? Ne bih rekao da su ispod ili iznad očekivanog. Ono što je važno da svaka ustanova utvrđuje koji su ishodi. Dakle, ovi probni završni ispiti se ne ocenjuju. Važno je da se deca upoznaju, da sagledaju zajedno. Sa procedurom, da. I sa procedurom i da sagledaju šta su propustili, šta mogu da unaprede, jer od 25. ili 6. marta do 27. 8. i 9. juna ima dovoljno vremena da urade to fino podešavanje i da douče ono što je potrebno kako bi pokazali što bolje rezultate na tim završnim ispitima i kako bi upisali gimnazije ili srednje stručne škole koje žele. Tako da je važno da i ta struktura testova koja je onda odnos zatvorenih, otvorenih pitanja, sve to na neki način uokvireno i na tome radi Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i na štampanju testova i na strukturi. Kada će biti štampani testovi? Testovi su spremni i ono što je važno, dakle, tu se prosto čuva tajnost, postoje određeni protokoli i postupanje, kako naravno ne bi dolazilo do bilo koje vrste zloupotreba. Je li sve potpuno zaštićeno? Znate da uvek, hajde da ne budemo baš isključivi, nije uvek, ali dešava se da testovi budu objavljeni slikanim mobilnim telefonom pa se dele među testom. Može li se to nekako sprečiti? Ne, takvi ekstremni slučajevi se nisu. Prošle godine su bili sprečeni i ranije godine su bili sprečeni. Jednom je došlo do nekih ekstremnih ili dva put slučajeva. Mi radimo na tome da svake godine to unapredimo, da tu bezbednost praktično zaista dovedemo do perfekcije i uveren sam da će i ove godine proteći sve u najboljem mogućem redu. Napravili smo disperziju, decentralizovali skening centre. Uključeni su svi, ima mnogo aktera, preko 25 tačaka i koraka kako sprovesti završni ispit. Saradnja sa Ministarstvom unutrašnjih poslova je takođe važna, sa Poštom Srbije, dostavljanje tih testova koji su naravno zatvoreni pod šifrom, zabrana upotrebe mobilnih telefona, naravno, jedino ko ima pravo da koristi mobilni telefon tog dana kada su, ili tih dana kada su završeni testovi, jesu direktori škola kao organi rukovođenja. Dakle, sve je to dovedeno još prošle godine unapređeno. Mislim da će ove godine biti još bolje, tako da ne očekujem neke preterane turbulencije i neregularnosti. A kada je struktura samih testova u pitanju, prošle godine ste sedeli na tom istom mestu i znam da smo pričali o tome da su pitanja, ajde da kažem tako, lakša u odnosu na prethodne godine, baš iz razloga online nastava, sve je bilo promenjeno zbog korone. Kakva je situacija ove godine? Dobro, dakle, nismo rekli da su pitanja lakše, nego je struktura samih testova bila, ajde, rekao bih, privedena nameni, broj zatvorenih pitanja je bio
u nekoj nijansi veći, imajući u vidu da su deca pohađala online nastavu, da je bilo sažimanja gradiva i da je bilo potrebno da prosto im omogućimo da lakše odgovore na ono što jeste u stvari sadržaj koji su obrađivali tokom nastavnog procesa. Tako da i ove godine sama struktura korespondira sa tim potrebama i ne bih rekao da je bilo ko favorizovan ili bilo koja generacija, da li u redovnim okolnostima ili ovim vanrednim, jer i sami rezultati pokazuju da i onim redovnim okolnostima, dakle, pre tri godine ili pretprošle ili prošle godine, dakle, nema nekih velikih ili prevelikih odstupanja. Da. Pristigla su i neka pitanja za vas. Profesori u školama naknadu za prevoz ne dobijaju u novčanom iznosu, već uplatom na mesečnu Bus Plus karticu. To ne znači svima, jer kao i u svakoj profesiji ima i onih koji dolaze na posao automobilom. Hoće li se to promeniti? Da li su se stekli uslovi za tako nešto? Dakle, to zaista nije nadležnost Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Što se tiče modela isplaćivanja takozvanog prevoza, to je u nadležnosti jedinice lokalne samouprave. Tako da mi zaista tu možemo samo da izrazimo razumevanje da eventualno asistiramo, ali to nije do nas. Da. Približavaju se maturske ekskurzije. Kako se bira ko će biti agencija koja će realizovati te ekskurzije? Dakle, organi škole i savet roditelja jesu mesta ili instance koje odlučuju o tome na koje će se ekskurzije ili na maturske večeri, u čijoj organizaciji, po kojim cenama ići. Naravno da imamo ne tako retko pritužbe roditelja koji su zabrinuti bilo zbog cena, bilo zbog toga gde se ide, kakve smešta i tako dalje. Ali mislim da dakle, savet roditelja ima mogućnost da utiče na sve to, da preko organa škole se izvrši opredeljivanje praktično onoga što odgovara deci. Tako da ja toplo preporučujem da tamo gde postoji procena ili ocena da nešto nije u redu, da oni to i urade. Jer roditelji imaju svoje predstavnike u školi. U savetu, da. Tako da to je valjda njihov posao. Da. Pojedine škole su u okviru interne nadležnosti uvele zabranu upotrebe mobilnih telefona u školi. Može li se to implementirati na nivou Republike? Jeste li vi za to? Dakle, spomenuli smo malo čas i mobilne telefone. Po samom zakonu, osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, korišćenje ili upotreba mobilnog telefona tokom trajanja nastave je teža povreda od strane učenika. Tako da to u zakonu već postoji. Što se tiče internih procedura, naravno da mobilne telefone i druge elektronske uređaje autonomija dozvoljava škole da se u određenim situacijama kada je intencija da to bude edukativnog karaktera, da se elektronski uređaj koriste. Što se mene lično tiče, naravno da upotreba mobilnih telefona ne treba uopšte da postoji u školama. Škola da postoji da bi deca učila, a ne da bi igrali igrice ili se dopisivale ili bile na TikToku, ne znam, Instagramu i tako dalje. Žuriti, pa moramo da završavamo, ali još jedno pitanje za kraj. Čeka se formiranje nove vlade. Ukoliko SPS bude u novoj vladi, da ne prejudiciramo sada, da li biste prihvatili isto resorno ministarstvo? Znate kako, ajde da ne prejudiciramo. Dakle, ima toliko problema. Ova vlada i u tehničkom mandatu radi u punom kapacitetu. Mislim da je to mnogo važnije. Ima toliko sada izazova, bilo spoljnopolitičkih, bilo ovih, evo, pričamo o bombama, o deci, o stvarima koje su zaista životne. Kada dođe moment, kada se proglase zvanični rezultati, kada se konstituiše parlament, kada krenu razgovori, onda će javnost Srbije biti u prilici da sazna kako i na koji način će biti formirana ta buduća vlada. Ali sam siguran da će biti pre svega formirana na platformi očuvanja državotvorne orijentacije i naravno boljitka za sve građanke i građane ove zemlje. Dakle, ministar prosvete, ostajete za sada. Ja sam još uvijek ministar prosvete. Dakle, kada se formira nova vlada, vidjet ćemo. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama puno.